dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Vilić Zapis. Ovo je jedna na brzinu emisija, zbog lepih vesti. Gledah malo, koliko sam stigao, ove strane kanale sa vestima BBC, CNN i ove zapadne, Hrvate naročito, da vidite kako oni to lepo rade. I šta su im udane teme? Izbeglice, refugees. Svi počinju svoje vesti sa izbeglicama. To su srceparajuće priče. Naravno, nije tim ljudima lako, nije nikome lako ko dom svoj napušta. Da ne misli neko da ja sad tu nešto seirim i radujem. Ali, to znači da se na frontovima gubi i da možemo vrlo brzo očekivati da se ova priča sa Ukrajinom, što se vojno dela tiče, vrlo brzo završi. Eto, zato sam hteo samo da vam se javim. Njuškica potvrđuje. Prestani više! Vamo dođi. Evo, zbog toga sam hteo da vam se javim, jer u suštini je veoma lako čitati ove zapadnjake. Malo pogledaš, malo upotrebiš srpski kliker i to vam je to. Večeras očekujem, ako sve bude kako treba, ako Bog da, gosta jednu specijalnu emisiju, nadam se da ćemo to uspeti sve da odradimo kako treba sa nekim novim informacijama. Sve vas pozdravljam i volim, za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji, živeli.